Pozdrav drugari, evo tu Mališ kontroliše šta se radi. Ovako izgleda jedan veliki kvadrakopter koji košta otprilike 1,5 miliona rubalja. To je nekih sada nešto manje od 20.000 evra, međutim negde 20.000 evra košta. Ima svoj poseban pult, poseban ekran, gomilu kamera i on radi sa visine 6000 metara. Znači sa 6000 metara niti ga čujete niti vidite, a kamere su toliko moćne tamo da mogu sa te visine da vide ljude koji se kreću između kuća. Mališu je dosadilo, odmara. Sad ćemo ja i Ljoša da ga proverimo, ne možemo da ga ne proverimo. Tako izgleda taj kvadrakopter. A sad ću zapisati prvo da se poigramo malo, a zatim ću zapisati video o situaciji na frontu malo duži, o tome kako sam nagrabusio i morao sam da prodam auto o mnogo čemu. Video će biti malo duži, verovatno će se duže gruziti, tako da će danas u toku dana Ljoša da ga ubaci, a ja krećem u Moskvu. Vidit ćemo posle toga kako ćemo sa streamom. Par dana ću biti kući, treba da ga uradimo. Sve najbolje, vidimo se.